Dobar dan, divni ljudi! Drago mi je da se danas opet družimo na mom YouTube kanalu Lajaš Čekić, pogotovo što danas imam da vam prenesem jednu izuzetno značajnu temu. A to je uticaj vibracije našeg dubokog uverenja na zdravlje naše dece. Verujem da do sada stvarno većina od vas zna da smo energetska bića. Da u okviru svakog našeg atoma energija je u neprestanom kretanju i da vibrira, stvarajući specifičan energetski zapis. Ono kako mi vibriramo možemo znati na osnovu emocija koje osjećamo. Ukoliko osjećamo mir, radost, zahvalnost, ljubav, mi vibriramo visoko. Ukoliko osjećamo bespomoćnost, strah, nemir, zavist, mi smo na emociji niske vibracije. Kakve veze ima ovaj uvod koji pravim sa temom o kojoj želim da pričam? Itekako ima veze. Uzet ću za primjer ovde, hajde one koje najviše volimo, našu decu, a ovo se naravno odnosi i na nas. Sve više u svom okruženju primećujem dece koje imaju kandidu, a nisu okusila kockicu čokolade. Ili imaju slab imunitet, a hrane se isključivo sirovom hranom. Zašto je ovo ovako? Zato što dete koje ima kandidu, psihološku pozadinu, ima u besu i frustraciji. A bes i frustraciju osjeća upravo iz razloga što osjeti raskorak u vibraciji namere i dubokog uverenja roditelja. Namera roditelja jeste zdravo dete, a duboko uverenje je strah od bolesti. I upravo zbog tog raskoraka ne postoji rezultat davanja zdrave hrane. Roditelj se tada tek nađe u problemu, nađe se zbunjen i bespomoćan, jer je učinio sve da bude dobro, a nema rezultat. To je sasvim logično, jer je on u akciju krenuo sa emocije niske vibracije i dobio je rezultat u bespomoćnosti koja je takođe emocija niske vibracije. Kako ovo možemo menjati? Isključivo mislima. Naučno je dokazano da misli stvaraju hemijsko-električne impulse, koje onda potom stvore specifičan biološki šifarnik koji daje jasnu i preciznu naredbu našim ćelijama. Tako da ako mi dajemo deci zdravu hranu, afirmirajući i misleći kako će zbog toga oni imati bolje hidrirano telo, jači imunitet, kako će njihovi onako savršen organizam sada raditi još bolje, tada je efekat hrane pothranjen i bit će evidentan. Kada sam ovo osvestila, ja sam shvatila da je moja baka bila jedna čarobnica. Jedna prirodno mudra žena koja je svako jutro pre nego što je dala doručak meni i sestri govorila kako je baš tada ona slušala lekare i kako su rekli da je to što ona nama daje baš jako zdravo, da ćemo imati dobru krvnu sliku i jake mišiće. Sestra i ja smo zaista zdrave kao dren i shvatila sam da je to zahvaljujući njoj. Shvatila sam da je moje duboko uverenje, da je sve ono što ja unosim od hrane dobro za mene i da mi služi i da sam to prenela i na svoju decu. Moje dvoje dece idu u vrtić od godinu dana. Stariji sin je za 6 godina vrtića samo jednom imao temperaturu 39. Ja se sećam te noći, sećam se da sam mu spustila temperaturu, dala limunadu, čaj i da se on dobro naspavao. Sutradan je već bio znatno bolje i do uveče je bio potpuno zdrav. Kada sam ja to primetila, ja sam njemu rekla: sine, ti si jako moćan dečak, ti imaš neverovatnu moć regeneracije, pa ti čim prespavaš, tebe prođe virus. I naravno ja sam ovo njemu u narednim godinama značajno jedan broj puta ponavljala, kad god je to bilo prikladno. Da bih pre 1 godinu dana, primetivši da je on malo prehlađen i rekavši mu to, dobila od njega odgovor: pa mama, šta se brineš, znaš da će to mene proći? Ja čim prespavam to prolazi, pa ja imam onu snažnu moć regeneracije. I ja sam mu samo rekla: u pravu si, mili moj, i pomilovala ga. Ovo želim i vama da primenite. Nemojte plašiti decu nezdravom hranom, već im pričajte u korist zdrave hrane. Želim vam da osvestite svoje uverenje koje imate povodom hrane i uverenje koje namećete deci o hrani. Posvetite tome
makar podjednako toliko pažnje koliko posvećujete samom izboru namirnice koje im dajete. I vidjet ćete rezultat. Do sledećeg videa, veliki pozdrav od mene.